dobrodošli u naš novi video. Ovako, jedno novo obaveštenje što se tiče našeg sajta. Dakle, juče kada smo objavile obaveštenje o našem sajtu, u trenutku kada se video završio, ogroman broj vas je odjednom ušao na sajt i oborili ste server. Oborili ste sajt. No, nama je to jako drago što je u tolikom broju, toliki broj vas odjednom posjetio sajt i krenuo da se prijavlja i da gleda. Tako da, sajt je u tom trenutku pao, server je prekinuo da radi i onda... Nećemo da vas zamaramo tim tehničkim informacijama, sve o... Mi čak ne znamo sve o tome, tako da želimo da vam kažemo da sada, da smo promijenili server i da ovaj server može da podnese toliki broj ljudi odjedanput, tako da sajt sada radi, možete da ga posjetite. Ukoliko vam ne radi sada, sutra ujutru, mislim u toku 24 sata treba svuda da radi. Tako da... Moguće je da će negde malo loše, negde malo bolje da radi, sve u svemu normalno bi trebalo od sutra ujutru da radi kako treba. To je što se tiče sajta i također želimo da vam kažemo da na sajtu imate jako puno mogućnosti, jako je zanimljivo, možete vidjeti naše fotografije, sve naše videe, možete naše Instagram profile i također postoji forum, da. A na forumu imate razne teme, ideje za videe, savjeti i kritike o nama, o kanalu, šta još ima svašta nešto. Imate predloge za videe, ima sve i svašta, sve u svemu, nećemo sve da vam otkrivamo, obavezni ti pogledajte. I pišite na forumu. Tako je. Pričajte između sebe, komunicirajte, družite se sa nama, između vas. Tako je. Forum je napravljen i to je nešto gdje vi možete da komunicirate jedni između drugih, da pišete, da se družite. Tako da obavezno posjetite, ima stvarno zanimljivih stvari. Sajt će sve više i više u narednih... Narednom periodu. Periodu napredovati. I to je to. Ako vam, kao ponavljamo još jednom, ako vam ne bude možda kako treba radio sada, sigurno sutra hoće. I što se tiče nas, kanala i snimanja i videa, odlučili smo, pre svega, želimo svima da se zahvalimo na velikoj podršci. Također, svima vama koji ste objavljivali predivne slike i predivne poruke koje ste nam stavili, komentare, vide i bilo šta podrške, ako mogu da kažem, za nas. Hvala vam puno. Rešili smo da odlučenja nema. Od sutra se vraćamo našem rasporedu, znači nećete imati najavu večeras, ali sutra ujutro ćete imati video i onda kreće normalno najava, pa vlog i tako naši videi. Da, hvala svima. Na lepe komentare ćemo uvek odgovoriti, uvek smo spremni za njih. Loše komentare nećemo čak ni brisati. Neka se vidi ko kakvu kulturu ima. Tako da ćemo sve komentare ostavljati. Nećemo više se zamarati nikoga, ne znam ni o kakvim temama. Nećemo više pričati o ovome. Mislimo da nema potrebe. Tako je, svaka naša reč uglavnom bude izvrnuta. Tako da nema više priča o ovome. Idemo napred dalje. Tako da bit će sve bolje i bolje. Uživajte u našem sajtu i našim videima. Volimo vas puno. Nemojte nikada da zaboravite. Ako vam se ovaj video svidio, like, vidimo se. Ćao!